Dragi prijatelji, ja, ko je počela ova kampanja između raznih tako teških uvreda koje mi padaju po glavi, često čujem kao uvredu to da sam iz kruga dvojke, elitista. Onako to se govori sa prezirom koji dolazi zapravo iz inferiornosti, kao ja obično. Međutim, ja sam u krugu dvojke zaista rođen i u krugu dvojke zaista živim. Ali svoj najbolji deo života, najproduktivniji, skoro 30 godina živeo sam u trećem od ova tri solitera preko puta Kluza, na osnovi plata. Sa divnim pogledom, ali se od koševe nije moglo živeti, ubijala je. I tada, verujte mi, kad sam ja tu živeo, ispod solitera su bila kukuruzišta. Nije bilo govora o ovim zgradama koje danas postoje, bukvalno su bila kukuruzišta, a tačno preko puta Kluze, gde se okretala šestica, bila je pekarska radnja jednog Albanca. I jedno vreme, dok su ti odnosi bili tako šaljivo napeti, zvali su ga i Redenta, pravio je neviđen burek. A poga mi posle, kad je đavo uzeo šalu, razbili su mu prvo ciglama izlog i na kraju su ga oterali. To je bilo tačno preko puta one prodavnice samoposluge koje se nalazile ispod Kluza. Oprostite na ovim ličnim uspomenama, ali prosto nisam mogao da odolim, jer tu sam, kažem, proveo najbolji deo života, tu sam se oženio, izrodili smo decu, podigli ih tu. Ovaj bulevar sam prošao desetinama, stotinama, hiljada puta, gore, dole, četiri Renaulta, četiri sam upropastio. Vozeći decu u školu i natrag, tako da tačno znam gde sam i znam i s kim sam. Znam prirodu ljudi koji žive u ovom kraju grada. I to je mentalitet koji pojedini delovi Beograda imaju i danas. Nekad su se razlikovali po jednom, danas po drugom, Dorćolci, Paljulci, Vračarci i naravno Zvezdarci. To je poseban mentalitet bio i ostalo. Ja bih, da ne gubimo suviše vremena večeras, moj udeo u ovoj diskusiji biće jedan opštiji pogled na političku situaciju koja se tiče izbora. Izbora ne samo ovih za grad Beograd, na kojima mi, to kažem sa punim ubeđenjem i ne bez pokrića, imamo više nego ozbiljnu šansu. Stvarno mi nije namera da budim neki lažni optimizam i podižem moral, kad kažem da mi se čini da opozicija nije imala ovako dobru priliku decenija. Da su sazrele okolnosti, da je raspoloženje u gradu tako da je ljudima prosto preko glave ovog režima, jer su stvarno, kako se to kaže, našli pa zašli i prešli svaku razumnu meru u zloupotrebama. Taj trenutak, kažem, njihovog pada se bliži, i ako igde blizu, to je u Beogradu. Prema tome, ako bismo uspeli da dobijemo Beograd, o tome sam u više prilike imao mogućnost da govorim. Ako bismo uzeli Beograd, što kažem je vrlo realno, što je sasvim ostvarljivo, mi bismo u ovom režimu udarili zapravo smrtni udarac, bismo im zadali. Jer on bez Beograda možda može da opstane još koju godinu, ako ima većinu u parlamentu i ako Vučić ostane na mestu predsednika, ali to će biti podivići mrtvac. Beograd poseduje 42, kontroliše 42% privrednog potencijala cele zemlje i ako mi budemo kontrolisali taj udeo i ako bude zaista narod beograđan i ako uzmu vlast i ako je budemo vršili onako kako smo zamislili, režim naprednjaka neće moći da opstane. Druga stvar koju sam hteo da pomenem je ova spoljnopolitička, tiče se rata u Ukrajini, koji u ovom trenutku izgleda kao da ide veoma na ruku Vučiću. Reklo bi se da je to po njega srećna okolnost, jer
prosto pažnja je skrenuta sa izbora i prirodno najveći deo ljudi u zemlji, pa i u Beogradu, vodi računa o tome šta se dešava u Ukrajini i kako bi to moglo da se razvije. Tako da su i, to vidite po vestima, po novinama, po televizijskim dnevnicima, vidite kako izbori padaju u senku u odnosu na Ukrajinu. U tome nema ničega čudno. Međutim, to je sve na kratak rok. Već na srednji rok će se pokazati da je to nepovoljna okolnost po režimu. Jer on ne samo što je doveden u situaciju da šta god uradi neće valjati, razume se, da budemo pošteni i da kažemo bilo ko drugi ko je dovde doveo zemlju, vodeći spoljnu politiku kako su vodili naprednjaci, našao bi se u toj situaciji. Kad moraš da se izjasniš, kad moraš da na kraju zauzmeš stav, a svaki stav košta. Ovo što nama trenutno preti, krajnje je ozbiljno, ja mislim da se ovaj uvaženi predsednik upravo sad obraća naciji, ne radi to često, ali evo. Večeras izuzetno. Sam ovaj put stvarno ima šta da kaže, morat će nešto da kaže. Jer to što nam se sprema iz Evrope nije nimalo prijatno. Oni radikalni elementi na zapadu zahtevaju ništa manje nego ukidanje Šengena. Pa svi znate šta bi to značilo, značilo za zemlju. Ali kažem, sa stanovište izbora, da se tome vratimo, za nas, za nedelju, dve dana, ovo u Ukrajini se mora rešiti na ovaj ili onaj način. Čim se stvari stabilizuju, znaćemo na čemu smo. Ova neizvesnost je ono što ide na ruku Vučiću. Prosto zato što izbore baca u senku, ali čim se razreši situacija, a ona se razrešiti mora, ponovo ćemo doći na svoju meru, tako da ćemo, ja pretpostavljam, poslednjih nedelju, dve dana pred izbore, drugoj polovini marta, imati još više, mnogo više inicijative kao opozicioni pokret nego što ga imamo danas. Hteo bih po cenu da još malo zloupotrebim vaše strpljenje, da kažem nešto o tome šta je naprednjačka vlast uspela da učini i Srbiji i našem voljenom gradu za ovih 10 godina koliko postoji. To što su oni uradili je zaista ravno zločinu u mnogim aspektima. Sve ovo čime se oni hvale, sve je to na staklenim nogama. Svaka njihova investicija košta više nego što donosi. Mi smo prezadužena zemlja, naši potencijali se ne koriste kako treba, mladi ljudi odlaze, to su strahoviti udarci koje je pretrpela ova zemlja i ova nacija i treba će vremena da se to popravi. Ono što mi možemo da uradimo i što ćemo uraditi već od aprila je da okrenemo drugi list, bar ovde, u prestonici, gde je to moguće i gde postoje ekonomske preduslove za tako nešto. To je bitna stvar, da dođemo do kontrole tih sredstava koja počivaju u Beogradu. Da bi se to postiglo, pitaju uvek, i to je najčešće pitanje koje dobijamo ovih poslednjih nedelja, šta ćete prvo uraditi kad dođete na vlast u Beogradu? Prvo što ćemo uraditi, i to je nužno, jeste da se sprovede kontrola i revizija finansijskog stanja, da se tačno vidi na čemu smo, koliko imamo u kasi, koliko dugujemo, kome dugujemo, ko je potpisao koje ugovore, na šta smo obavezni, da vidimo ko duguje gradu, a ta lista je po onome što mi znamo u ovoj fazi vrlo, vrlo dugačka. Jer, to je pouzdan podatak, samo Beograd na vodi, Miljenče, Vučićevog režima, duguje gradu 100 miliona evra. Dakle, ono što mi moramo da uradimo je da nateramo da prvo da vidimo šta imamo, drugo da vidimo ko je za šta odgovoran. Ne je nužno da nekoga odnateramo na sud i hapsimo, pošto je Vučić napravio političku karijeru tako što je uhapsio Miškovića da bi ga 10 godina kasnije oslobodio odgovornost. Naše će biti da napravimo jedno nezavisno telo, možda će vam se to poređenje učiniti, pa i jeste trivialno,
ali mi trenutno bolje ne pada na um. To je kao u onom filmu sa Eliotom Nessom. Jednu vrstu nepotkupljive, visokostručne komisije koja bi bila puna energije i koja bi imala sve garantije bezbednosti, sva ovlašćenja i sve garantije fizičke bezbednosti. Jer ovo protiv čega mi treba da ustanemo, to je osinje gnezdo, to je zmijsko leglo, to su opasni ljudi i s njima šale nema, oni se kockaju u život. Prema tome, to telo koje bi izvršilo finansijsku reviziju, na čelu sa forenzičarima, specijalistima za tu vrstu poslova, moralo bi biti besprekorno i moralo bi biti dobro zaštićeno. Taj posao mora da se obavi i kad ga obavimo i kad vidimo, a imat ćemo sredstava, da ćemo sredstvo morati da rasporedimo na jedan pravedan način. Jer ono što rade naprednici, zapravo je na stranu krađa, na stranu to što trpaju sopstvene čepove, nezajažljivo. I to jeste nešto što je svojstveno, mislim, radikalskom mentalitetu od 19. veka. Ta nezajažljivost i bezobzirnost. Niko drugi nije važan sem mene. I uzet ću sve što mogu i grabit ću dokle god mogu i nikad mi nije dosta. E to vi imate u Vučiću i u njegovom okruženju. Znači, nije stvar samo u tome što su oni trpali u sobstvene džepove i nastavljaju to da čine. I računi u inostranstvu. Nego je stvar u tome što su ono što bi se moglo iskoristiti na dobro potlačenih, iskorišćavanih, hendikepiranih u ovom gradu. Siroti, omladini, penzionerima koji nemaju drugih izvora prihoda sa tih svojih malih penzija, socijalnim davanjima. Oni su to sve trošili u propagandu. I nikad im nije dosta propagandu. To je nešto što mora da se zaustavi, to može da se zaustavi pre svega u Beogradu. Ja sve ovo govorim da bih vam ukazao na važnost ovog dela izborne kampanje, ne umanjujući daleko bilo važnost kampanje za parlamentarne izbore i za predsjedničke izbore, gde smo našli, ja mislim, kandidata koji je u svakom pogledu dostojan, i koji će sigurno ostvariti impresivan rezultat na ovim izborima, ali je ovo nešto čime se mi ovde prisutni bavimo i što se mene tiče, ja sam tu samo, da kažem, prvi među jednakima. I moj je posao da ovu ekipu mladih ljudi, ljudi u najboljim godinama, koji su na vrhuncu karijere, od kojih svako ima stručne kvalifikacije koje su neosporne, nisu stečene po sumnjivim obrazovnim budžacima koje su po zemlji posijali naprednjaci, nego su ljudi sa pravim diplomama i pravim doktoratima i magistraturama, sa objavljenim radovima, ljudi od kojih svako u svojoj struci nešto znači. I ja tu odgovornost koju preuzimam delim s njima i ako ću da budem sasvim pošten, ja je zapravo prenosim na njih. Moj je posao da to koordiniram koliko mogu, da utičem na eventualno određivanje prioriteta, da korigujem ako bismo se negde zaleteli, a u stanju sam da to učinim. I tu sam dok to mogu. Svi znate, meni je već dojadilo to da mi govore da sam prestar da se prihvatim ove kandidature. To jeste tačno. Ali verujte mi, činim to zaista zato da bih imao mirnu savest. Kad su došli da mi to ponude, upitao sam se, možeš li ti to? Pa onda sam se konsultovao sa ljudima kojima verujem, konsultovao sam se s lekarima, rekli su mi da mogu. I onda sam odlučio da to uzmem na sebe tu odgovornost, najpre misleći na svoje dvoje dece i na svoje četvoro unučadi, bit ću pošten, ali misleći i na svakoga od vas ovde prisutnih i na vaše porodice. Svako mora da iskoristi ono što može, što ima, što mu je Bog dao. Ja sam upotrebio u jednoj prilici tu novozavetnu parabolu o talentima.
koje je gospodar poverio dvojici svojih slugu, od kojih je jedan talanat sačuvao, to je novčana jedinica, a drugi je talanat umnožio, iskoristio je ono što mu je dato. I gospodar je kaznio onoga koji je samo stisnuo i čuvao ono što ima, a nagradio ovoga koji je iskoristio. Tako sam i ja nekako odlučio. Još uvek mogu da govorim, još uvek relativno čisto mislim, još uvek razlikujem dobro od zla, još uvek razlikujem poštenje od lopovluka, na kraju lepo od ružnog, ispravno od neispravnog, i dok je tako, to ću koristiti. Dok mogu. Ali se nadam da neću morati da se povlačim prema što stvari postavimo na svoje mesta i prema što točkovi novog mehanizma koji nameravamo da ustrojimo počnu da se okreću bez šuma i glatko. U nastavku ovog večerašnjeg razgovora, naravno, članice mog tima će reći što imaju iz svojih oblasti, ali je prilika za svakoga od vas da postavite pitanje ili otvorite teme za koje smatrate da su od značaja. Ja vam se zahvaljujem na strpljenju s kojim ste me saslušali. Ja bih hteo opet da ponovim. Bitan je primer. Moramo egzemplarno nešto uraditi. Bitno je da se sruši neki od tih objekata, da svi vide da je srušen. Ne ovo da se priča, srušit će se, doneta je odluka da se sruši. Žalba je uložena. Bitno je da to ljudi vide, da su došli majstori i bageri, da su to sravnili sa zemljom. To ne samo što su pluća Zvezdare, to su pluća Beograda, to je biserna šuma. Tu ne sme da se da jedan kvadratni metar, a kamoli da se dopusti zalaženje u tu zonu objektiva. Znate, to je jedna koleginica iz mog tima koja je govorila pre neko večer o arhitekturi drugim povodom. Ona je rekla jednu misao koja mi se od onda stalno vraća. Govorio je o tome šta je po nekoj urbanističkoj danskoj definiciji srećan grad. Srećan grad je onaj u kojem se sa svakog prozora u gradu može videti bar jedno drvo. I to je nešto toliko lepo i tačno. Mi smo naravno dosta daleko od takvog ideala. Ali što smo mu bliže, naši životi imaju više smisla.